Bivši zadrugari Paula Hublin i Filip Đukić već neko vrijeme uživaju u vezi, a pre par mjeseci su krunisali svoju ljubav i veridbom. Ovaj par je planirao venčanje, a sada se na društvenim mrežama šuška da su ipak stavili tačku na njihovu romansu i da nema ništa od svadbe. Paula je objavila fotografiju sa mora, a opisom je mnoge navela da pomisle da su raskinuli. Menjam opis u "Bože, nikome nije vredan", napisala je Paula. Zajednički fanovi su komentarima počeli da pišu o raskidu. Paula i Filip važe za jedan od najskladnijih parova na našoj estradi, pa je mnoge ovaj potencijalni raskid rastužio. Paula i Filip se nisu oglašavali povodom ove teme. I dalje na društvenim mrežama čuvaju zajedničke fotografije, te postoji mogućnost da je ova Paulina poruka bila upućena nekoj drugoj osobi, a da je u njenoj vezi sve u redu. Podsjećamo, Filip je jednom prilikom do detalja opisao kako je verio Paulu. Bilo je mnogo komplikovano, svašta se tu izdešavalo. Znam da Paula voli zmije i zelenu boju, pa sam tražio prsten koji bi bio sličan tome. Našao sam sliku dve zmije koje se spajaju i drže taj dijamant, pa sam kontaktirao jednu zlataru da mi naprave. Čak sam mjesec dana čekao, kad sam ga uzeo nije bilo to. Smorio sam se. Poslije sam našao novog zlatara. To je ispalo kako sam zamislio, ali sam morao da čekam 2 mjeseca, započeo je Filip priču pa nastavio. Imao sam ideju koja je bila malo nenormalna. Sa organima reda sam nešto hteo da organizujem, ali sam odustao od toga zbog trenutne situacije u zemlji. Prvo sam želeo da je zaprosim na Tajlandu, ali sam zaboravio da ponesem prsten. Kada se mi ispričao plan, ona se oduševila, ali na kraju sam odlučio da to uradim na njen rođendan. Organizovao sam večeru na vrhu solitera u centru Beograda, uz zalazak sunca. Jedan drugar mi je pomogao i doneo sve stvari. Čim je njega videla, provalila je o čemu se radi, rekao je Filip za domaće medije.